Spremamo se za Beogradski maraton. Trčat ćemo u subotu sa svojim ljubimcima. Dođite i vi. Ja sam spreman za maraton, da li ste i vi? Mi ćemo trčati, idemo svi. Ako mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. Subota, 16. april. Da, očekujemo 16. april, 29. put za redom Beogradski maraton i još jedna informacija, dakle, vidite u ovom krolu da je dečiji maraton koji je bio predviđen za sutra odložen i to za 23. april. Ali o detaljima, o svim pripremama za Beogradski maraton, o broju prijavljenih, govorit će nam u nastavku emisije za Beograd gospodin Dejan Nikolić. Dobrodošli. Hvala, lepo, hvala na pozivu. Pre svega, dakle, da kažemo, deči maraton je odložen iz bezbednostnih razloga, tačnije kiša će sutra padati pa da deca ne padnu. Tako je, upravo tako, kao što ste rekli. Za nas je deči maraton izuzetno važan i to je razlog zašto smo ga odložili za 23. Naravno, u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za obrazovanje i dečju zaštitu, sa njima smo se konsultovali i dobili smo informacije iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Očekuje se kiša. Nemamo razloga da bilo šta forsiramo, bezbednost dece je u pitanju i onda smo eto zajednički odlučili da taj događaj preselimo za nedelju posle 29. Beogradskog maratona, znači 23. aprila, bit će 23. Beogradski, odnosno dečji maraton. Dakle, nešto kasnije je dečji maraton krenuo svoj život? Tako je, nešto malo kasnije, pa morali smo da sačekamo da imamo kako će ovaj veliki da se razvija, pa smo onda eto počeli sa dečjim maratonom. Razlika je tih 6 godina. On se održavao i održava u Zoološkom vrtu. To je projekat koji smo eto tako zamislili i tako smo ga sprovodili. Onda je on bio predstavljen na različitim mestima u svetu. Za nas vrlo bitno i značajno je da je Evropska atletika kao krovna organizacija evropskog, odnosno atletskog sporta u Evropi, prihvatila taj projekat kao izuzetno značajan za ranu animaciju dece, za početak bavljanja sportom uopšte, znači u konkretnom slučaju atletskim, i dobili smo tu vrlo značajnu značku, tako da imamo i podršku Evropske atletike što se tog projekta tiče. I osim toga, recimo, Njujorški maraton je posle toga počeo zahvaljujući i tome da organizuje nešto slično u Zoološkom vrtu u Njujorku, tako da za decu, naravno, tog uzrasta, eto, to je ono što je primereno. Što se tiče vremenskih uslova, ovaj veliki maraton čini se da, ili vi me sad, dakle, demantujte, zapravo ja i nemam možda prave informacije, da li neka zbog kiše odložen maraton ili ne, znamo da se trčalo po kiši. Tako je, tako je. Pa neka statistika kaže, evo nama je sada 29. po redu, otprilike svake 7. godine proseku, znači bilo je 4 puta neke kiše, ako malo jače, prošle godine je bila kiša, tako da ako bude ove godine kiša, onda 14 godina nećemo imati kišu, ako bismo pratili statistiku. Ali koliko vidimo, a konsultujemo se stalno, imamo i prijatelje u Hidrometeorološkom zavodu, da kažem imamo vezu, imamo između ostalog Nedeljka Todorovića koji je vrsni hidrometeorolog, ali je i odličan maratonac. Je li trči on? Trči, naravno, tako da preko veze dobijamo te informacije i otprilike će biti vreme kao što je danas, pomalo mutno, sa oblacima, sa nekom temperaturom od oko 20, možda nešto malo više stepeni, što je malo toplije možda za polumaratonce i maratonce, ali je dosta dobro za učesnike trke zadovoljstva, tako da to je otprilike poželjno neko vreme za ovakav događaj. Evo mi vidimo, dakle, i snimke iz vazduha kako je izgledao jedan od beogradskih maratona i to je gotovo praznik na ulicama našeg grada svaki put kada se održava. Veliki broj prijavljenih učesnika. Još se o tom visokom broju govorilo kada je najavljen sam maraton, dakle, pre par mjeseci. Kako sada izgleda ta brojka? Čujemo, dakle, da prosto, dakle, oko određenih medalja će biti možda malih problema. Nadamo se da neće, ali u pravu ste u potpunosti što se ovoga tiče, što ste upravo sada izrekli. Ovo su inače snimci od pre 2 godine, kada smo imali negde oko 3000 učesnika. Ove godine, vidite koliko je to mnogo ljudi u polumaratonu i maratonu, ove godine ćemo imati duplo više. Znači, samo u odnosu na pre 2 godine povećanje gotovo 100%, a u odnosu na prošlu godinu, kada smo imali 4500 učesnika u polumaratonu i maratonu, ove godine je 6000, praktično prijavljenih već 6000, to je povećanje od 33%. Što vi kažete, šta je razlog ovakvog skoka? Nadamo se da je zaista popularnost ne samo događaja, nego popularnost trčanja. Znači da je trčanje kao vid rekreacije i zdravog načina života zaživeo i u Beogradu i u Srbiji, jeste zaživeo u svetu odavno, pa i povećanje kod broja učesnika iz inostranstva je još značajnije.
U odnosu na prethodnu godinu imat ćemo oko 50% više učesnika iz inostranstva. Znači prošle godine negde oko 1600, ove godine gotovo 2500 učesnika i gostiju iz 60 zemalja sveta. Da. I to je zaista izvanredan podatak. I jedan i drugi, naravno, i što se domaćih učesnika tiče i što se stranaca tiče. I očigledno je da je u trendu i da je povećanje prisutno već niz godina. To je 5-6 godina otprilike kako je povećanje između 15, 20, 25%, evo sada 33% ove godine. A pominjali smo i kod vas u emisiji da smo izuzetno zadovoljni i srećni što da nam je sve veći broj učesnica u polumaratonu i maratonu, znači pripadnica ženskog pola i to pogotovo mladih. A to je naša budućnost svakako u svakom pogledu i po tim godinama. Mislim, budućnost i po tome što devojke i žene vi više brinu o svom zdravlju, verovatno o zdravlju pripadnika svoje porodice i tako dalje, prenose te poruke na jedan dobar i pozitivan način. Kada govorimo o daljim prijavama, jesu li one u toku ili dakle sada, kako, do kada će trajati? Evo, ovakva je situacija. Vi ste malo prepomenuli taj broj i broj onoga što prati se, sem broja učesnika. Mi smo pre 6 meseci počeli sa elektronskim prijavljivanjem za 29. Beogradski maraton. To je najranije do sada i to je možda jedan od razloga zašto je i ovoliki broj učesnika. Pratimo i te trendove kada su u pitanju i drugi veliki svetski maratoni. Ove godine za sledeću ćemo početi još nešto ranije, o tome možda nekom drugom prilikom ili sada ako budemo imali vremena. Ali najavljivali smo sve vreme da nam se povećava broj učesnika i taj trend se zadržao. Mi smo u jednom trenutku predvideli neki maksimalan broj onih mogućih učesnika za ovu godinu i došli smo do 6000, što je to povećanje od tih 33-45%. Šta znači 6000 učesnika? Znači 6000 brojeva sa čipovima, znači čipovi su nešto što je sastavni deo sistema merenja vremena, potom 6000 medalja, 6000 majica koje su evo stigle već pre možda 15-ak dana, ali su stigle negde, naravno, van Srbije, van Beograda. Sve je trebalo predvideti. Takođe, sve ono što sledi posle samog maratona, a to je okrepa, obezbeđenje kompletno za sve učesnike. To rade i drugi maratoni, mesecima unapred, da bi mogli da isplaniraju sve, jer ako dođe nekih 6000 i prvi i on nema ono što ima prvi, onda nismo napravili pravu stvar. I koliki nam je sada višak? Nećemo imati višak, imat ćemo 6000 učesnika. Do sada je bilo prijavljeno elektronski oko 5800. S obzirom da je u prijavnom centru koji počinje da radi u ponedeljak, znači 11. aprila i radiće do 15. aprila u Domu omladine Beograda sa radnim vremenom od 10 do 20 časova, imamo dve mogućnosti, taj prijavni centar ima dve funkcije. Nastavak prijavljivanja učesnika, ali je elektronsko prekinuto, i preuzimanje paketa učesničkih, znači sa brojevima, to rade opet svi maratoni na takav način. Tako da ćete moći pozivamo one koji se nisu do sada prijavili da to što pre urade, da odmah po početku otvaranja prijavnog centra budu tamo da bi obezbedili svoj učesnički broj. To smo radili unazad nedeljama i mesecima, pozivali smo sve one da se prijave, pa ako to još uvek nisu uradili. Prošle godine smo recimo u prijavnom centru imali 1500 prijavljenih. Da. Imamo mi sada ove vaše lepe spotove, dakle puštat ćemo i u okviru gradskog programa televizije naše, obaveštavat ćemo naše gledalce i dakle učesnike u maratonu. Vama hvala puno i dakle možemo se vidjeti do 16. još jednom ili pak čuti u okviru emisije za Beograd, da pozovemo i da još nekog trkača nekako ohrabrimo. Nadam se, i ovi spotovi su i namenjeni baš u tu svrhu da podstaknu one koji još uvek nisu se prijavili da dođu, ali i za trku zadovoljstva za koju nema prijavljivanja. Znači, ipak oni koji žele da učestvuju mogu da dođu, jer spot sam to i kaže, ako mogu ja, možeš ti, možemo svi. Tako je. I neka to bude zaključak naše današnje emisije. Hvala vam puno. Hvala vam. Dakle, možemo svi, možete uvek, govorite to sebi, govorite sebi dragim ljudima i sve će izgledati bolje i lepše. Mi još jednom podsjećamo na Beogradski maraton za sam kraj emisije za Beograd. Ponovo se vidimo sledeće nedelje. Budite dobro i lepo provedite ovaj vikend. Ja sam spreman za maraton, da li ste i vi? Mi ćemo trčati 16. aprila. Možeš i ti, a možemo i svi. Spremno je sve, idemo svi. Moji studenti su spremni za maraton. Možeš i ti, možemo svi. 29. Beogradski maraton. Subota, 16. aprila.